Poštovani gledaoci, ja sam Ivana Nikolić i već 5 godina moj suprug Nemanja Nikolić i ja osvajamo najrazličitije krajeve Evrope na 2 točka, kao Motorcycle Professors. Ovog leta krećemo na nezaboravnu avanturu motorom, mediteransku turu kroz 11 zemalja, 7 različitih mora i bezbroj pejzaža. 1000 kilometara, planine, putevi koji ostavljaju bez daha. Naša misija je jednostavna: voziti, otkrivati i deliti priče sa puta. Od Srbije, Crne Gore i Albanije, preko sunčane Kalabrije, Sicilije i Sardinije, pa sve do španskih obala i Andore. Od blistave Azurne obale do veličanstvenih Pirineja i Dolomita, a zatim nazad preko čuvene Jadranske magistrale. Svaka etapa donosi novu priču. Vozeći na 2 točka, otkrivamo ljude, tradiciju, istoriju, skrivena mesta, ukuse i boje Mediterana, onako kako se jedino može, iz prve ruke. I svaki trenutak je deo priče. Pridružite nam se, jer naša avantura počinje sada, a vi putujete s nama. Kako si rekla, podzemljanici? Podzemljani, Sad će ninja kornjače dizati. da. Ja sam na April O'Neil. Sa kanala 6. Da. A mi idemo Levo, tu desno. pisalo Monako 10. Ma, dobro, to. Dobro, April. Skušao se April ili ne? Da. A onda vozi kako ti kaže. Da, drago. Ne znam. Čak nemam ni mapu, izgubila. Stojimo na početku tunela. A, to je sjajno. Možda su mi trebali tamo. Za Monako. A ko će to znati? A me zezaš? Ne. Recording. Dobar dan, poštovani gledaoci. Kao što vidite, evo nas u 6. državi, u Monaku. Upravo smo prešli granicu koja je izgledala kao da sam od Vanje Sretenović prešla od Vane Krstić. Ali, svakako, 6. naša država, Monako, jako si lep. Đokoviću, nisi lud. A nismo ni mi. Odosmo da vidimo Formulu 1. To baš danas, neverovatno, ali održava se. Je. Dobra, ajde sad. Dobrodošli u Monako.
Nadam se da vidite kako će naš parking. Pogled. Monako je druga najmanja država na svetu. Jedino je Vatikan manji od njega. Naravno da smo se zaustavili ovde da izaberemo jahtu za našu sledeću destinaciju. Malo da ih pogledamo odozgo, da ipak vidimo u kakvom su stanju. Pa neće nas niko da prevari. Monakom više od 700 godina vlada porodica Grimaldi, a u 19. veku država je bila jako siromašna. Otvaranjem Casino de Monte Carlo 1863. godine spasilo je Monako od finansijskog kolapsa. Marina Port Hercule poznata je po najvećim i najluksuznijim super jahtama na Mediteranu. Tu stoje jahte milijardera, kao i mnogih poznatih sportskih zvezda. A? U Monaku, ali Kako jedemo... I to gde jedeš? Na startu Formule 1. Evo, možeš da se parkiraš na petici. Ja ću tamo, ili hoćeš na sedmicu? Čekaj. Prvo smo seli u autentičnu Fangiovu formulu, a onda smo imali sreću da je vidimo i na ulici. Poštovani gledaoci, sve je spremno za start velike nagrade Monaka. Crvena svetla se pale, 4, 5 i krećemo! Odličan start vodećih, odmah zatvaraju unutrašnju stranu za prvi zavoj Sendevola, oštra desna, ma svi prolaze relativno čisto, iako ima malo gurkanja po sredini kola, ali za sad bez dodira sa zidom. Vozači pune gas u strmu deonicu kao borivažu, bolice penje kao raketa. Idemo, sada leva krivina koja vodi pravo ka čuvenom kazinu. Publika se orije, vodeći već počinju da grade sitnu prednost. Opa, sada naglo kočenje, šta se dešava? Desna krivina nizbrdo, jedan vozač malo blokira prednje kočnice, ali uspeva da sačuva kontrolu pre ulaska u najsporiji deo staze. Stižemo do Grand Hotela, to je možda i najsporija krivina u Formuli 1, ali bolidu jedva staje volan pod ovim uglom, voze skoro kao da je provlačenje između zidova, zatim kratka desna u Mirabova, pa kratko ubrzanje. I sada dolazimo do ključnog dela, ljudi moji, Portije, to je ona najkarakteristična kombinacija. Najpre blaga leva, zatim oštra desna, pre samog tunela, vozači moraju da pogode idealnu podanju do milimetara, to je vodeća staza i najzad ulazimo u tunel. Evo nas i u čuvenoj Nici, dragulju Azurne obale. Grad je osnovan oko 350 godina pre nove ere i prvobitno se zvao Nikaia, što znači pobeda. Tokom vekova Nikaia je postala rimska kolonija, a danas je Nica kulturni centar koji je preživeo sve, rimske, italijanske i francuske vlasti. Stari grad ispreplatan je uskim uličicama, punim italijanskog šarma, rimske tradicije, ali i čuvenog francuskog stila. I naravno, Azurna obala, Tirkizno more i velika gradska plaža savršeni su za šetnju, sunce i osmeh na licu. Seo Neca da gleda kako se kupaju. Vidi, ali nije jedin. Da digneš noge, pošto drugde nemaš gde da digneš noge, onda ti tu digneš noge i gledaš kako drugi ljudi uživaju. Si li ti uživao? Da.
Lepo nam je ovde, lepo živimo. Lepo se zezamo. Totalno fake. Zanimljive percepcije odmora i plaže. Ali bitno je da su nadzorne obale. Koleginice, I dalje bez komentara. pakao. Kan nije samo glamur i azurna obala. Ovo je filmski grad u svakom pogledu. Stari grad Le Suquet sa uskim uličicama i šarenim kućama čuva skoro 2000 godina istoriju. Nekada rimski Ajagina, danas mesto gde se istorija i mediteranski šarm susreću sa crvenim tepihom. Na obližnjem ostrvu Ile Sainte-Marguerite u tvrđavi Fort Royal zatvoren je bio misteriozni čovek sa gvozdenom maskom. Njegov identitet niko nikada nije otkrio, a legenda je inspirisala knjige i filmove, uključujući poznatu verziju sa Leonardom DiCaprio. Cannes je grad gde se istorija i filmovi prirodno spajaju. I nas je sve to naravno ponelo, pa smo morali i mi da osetimo kako je stati na čuveni crveni tepih. Elle avait attiré vers elle mon cœur d'enfant. La branche d'un cerisier de son jardin caressait la branche d'un vieux pommier qui dans le mien fleurissait. De voir leurs fleurs enlacées comme un bouquet de printemps, nous vint alors la pensée d'en faire autant. Et c'est ainsi qu'aux fleurs nouvelles, cerisier rose et pommier blanc, on fait un soir la courte échelle à nos 15 ans. Non, ne dites pas qu'à son âge vous n'étiez pas si volage, non. Non. Quand deux lèvres vous attirent, j'en sais peu qui peuvent dire non. Quand nous jouions à la marelle, cerisier rose et pommier blanc, j'ai cru mourir d'amour pour elle en l'embrassant. Mais un beau jour les demoiselles, frimousse rose et voile blanc, se font conduire à la chapelle par leur galant. Oh quel bonheur pour chacun, le cerisier tout fleuri et le pommier n'en font qu'un. Nous sommes femmes et maris, de voir les fruits de l'été naître des fleurs du printemps. L'amour nous a chuchoté d'en faire autant
Si cette histoire est éternelle, pour en savoir le dénouement, apprenez-en la ritournelle, tout simplement. Et dans 3 ans, 3 bébés roses, One eternity later. faisant la ronde gentiment, vous chanteront cerisier rose et pommier blanc. Ajde, šta si dobila od poklona? Prelepo parfem. Antibes je grad koji spaja umetnost i mediteranski šarm. Prelepe plaže i mesta za šetnju odmah osvajaju svakoga, pa tako i nas. Ali Antibes nije samo more i sunce. Čuveni Pablo Picasso je živeo ovdje još davne 1946. godine i stvorio neke od svojih najpoznatijih dela. Ovaj spoj mediteranskog uživanja i umetničke istorije čini Antibes mestom koje moraš doživjeti, makar na trenutak, kao što smo i mi to učinili. Daleko smo se parkirali. Kakav smeštaj. Evo ima i čokoladica. Paradise Turisti, original Paradise Turisti. Dobrodošli u Italiju ponovo iz ove naše prelepe Francuske. Aha. Dolazimo do savršene Italije. Obrni, okreni Italiju, zemlja ti prelepa. Idemo polako ka San Remu, naravno autoputem, iz razloga što je dole ne kolaps, nego ceo svet se sjatio. Tako da, eto, idemo za nekih 20 minuta u San Remo i ide izveštaj i nova energija, vidjet ćete. Sve je bolje. Funzione, para hacer que te amo. Funzione,
Ne kreće piano, piano. San Remo, grad koji nežno spaja duh starog Mediterana i eleganciju italijanske rivijere. To je grad poznat po muzici, suncu i beskrajnom mirisu citrusa koji, nažalost, kamera ne može da prenese. On je grad čije ulice još uvek čuvaju tragove prošlih vekova, koje smo, šetajući se kroz ove uličice, već u prvim koracima mogli da osetimo. U samom srcu San Rema nalazi se Lapinja, stari srednjovekovni kvart koji se uzdiže poput spirale na brdu iznad luke. Ime Lapinja, koje znači borova šišarka, dobio je po svom posebnom obliku, lavirintu uskih, strmih uličica koje se neprestano penju, uvijaju i otvaraju prema skrivenim trgovima, gde smo za malo krenuli da igramo žmurke, da smo imali samo malo više vremena. Dok koračate ovim čarobnim sokacima, pred vama se smenjuju kameni lukovi, mali prolazi koji povezuju kuće i stvaraju osjećaj topline i tajanstvenosti. A baš u ovom gradu, samo nekoliko koraka od tih tihih, kamenom popločanih sokaka, svake godine od 1951. održava se čuveni San Remo Music Festival. Događaj koji je lansirao brojne italijanske legende i postao inspiracija za nastanak celog evropskog festivala. Dela Vale Argentina. Kakav bre Argentina? Ne znam, to smo već stigli do juče. Kao što ste mogli da vidite u prethodnoj epizodi, na francuskoj rivijeri gužve su bile ogromne. Ima lepih deonica, naravno, ali saobraćaj je pakleno prenatrpan i iskreno više je bilo probijanje nego uživanje. Da prođe da vidi šta se dešava. Ovo će ga prejebe. Aha, Neće. ne može da se kreća. A onda se povrti po lokalu, Da. pošto je policija lokal. Bez ikakvog presecanja na tu čuvenu francusku rivijeru prirodno se nadovezuje italijanska. Mnogo manje poznata, ali zato bajkerima neuporedivo zanimljivija. Naša preporuka je jasna. Ovu deonicu nikako nemojte propustiti. Ovde put teče. Imate osjećaj da klizite kroz krivine, da polovite po asfaltu kao da je pravljen baš za motor. Pogled na more, so koje se osjeća u vazduhu, stene i tuneli smenjuju se u savršenom ritmu i svaku krivinu dobro upamtite.
Izrikavci ovi Da. divno. Vidi ove dve kućice i dve palmice. Da. Aj, ulazak u Dženovu. O, nije grad. To je Ananas, gotovo. A nije, Dženova je tu baš blizu. Moguće u stvari da ovo pripada Džen. Već smo ušli mi u regiju Džena. Da, da. Top. Eks. Opa. Oka. Opa. Oka. ...26 stepeni, ladno bre. Alo, da. Ajde sa tim. A da me ne pitaš zašto sam, evo. Vidite vidite. Slepče. Nosi se dobro. Nosi. Pogledaj, ostalo nam malo pekmeza bre. Daj. Droga bre u kutiji od praznih oliva. Benzin, mater, bakte, to slepče. A, pričam vam. Slepče, jedna, slepče. Dobro, neću više. Da me bre tako gleda sad. Suza mi krenula, idem u Lidl da kupim još jednu olivu u kutiji. Da možemo još da ti Ovdje desno. Negdje desno odmah. Ovdje. Ovdje. Pa, da stigli u Portugal već. Velocita kontrola. A gde žive crveni pingvini, da žirafa, dure, da, cipelice žulje, nosili se bikini, a mora Pingvini bre nešto. a bikini u Kini, a gde žive? Crveni pingvini. Ajde, dobro. Da li žirafa obožava žira? Da li majmun harmoniku svira? Koji je danas? 5. avgust. 5. avgust. 21 stepen. Nosići nam cure, ali zato Nosili se bikini u Kini. a gde žive crveni pingvini? Da li žirafa obožava žira? Da li majmun harmoniku svira? Ne znam dalje. Da li su bambora da se zrče? Da li... Zrče.
Da li na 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 na. A suknjica od zvuka, tako nešto. Da li postoji haljina od zvuka, kako doći do privatnog zvuka? Masone. Idemo u masone, jer tamo nema zime. Idemo u masone, jer tamo nema zone. Oj la la, oj la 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 la, oj la la, oj la la. Stigli smo u masone. Jer tamo nema... Čega nema? Ne znam. Tone, bone. Ajdemo u masone. Špar. Reklama za Špar. Mora imati. Mora gladenecu. Amarkord. Ma nije Amanto. Evo Špar. O jebo. Oj la la, oj la, oj la la la, oj la, oj la la, oj la. A kad Ivana nađe smeštaj u muzeju, a ovo nije fleka, ovo je inače cveće po... Ne, ja ne mogu ovo. My dicky ticker. Ali vidim, ne utreva se. My dicky ticker. Ne može ovo da preživi. Wow. Pobeći ću na vreme. Koja žurka. Spavat ću kod motora. Da kažeš nešto za jutarnji vlog, kako prevariti italijanski doručak. Doručak dobijete jedan krasa. Jedan sok. Nikad se ne števljamo. Ali donesete jaja. Sami od sebe. I? I šunku i kačkavaju, sve donesete sami. Recording. 5, 4, 3, 2, 1 i 100. sat na motoru. Krećemo se ka Milanu. Godina. Koleginice, ste spremili neku pesmicu ili recitaciju? Ne, ali moram da kažem našim dragim ljudima da s obzirom da ne snimamo nov motor, mi sad možemo sa velikim zadovoljstvom i na naš ogromni čast da izmerimo i koliko smo na motoru. To nas je toliko mučilo svih ovih godina da ne znamo koliko sati provedemo na motoru, a koliko nam putu. Pa sad imamo i tu mogućnost i evo već smo 100 sati peta nam šuljaju, uzice bole, sve ceva, ali bar znamo koliko vremenski to traje. 4263 km, 100. sat na motoru. A ukupno 900 sati van. A sve ukupno, imamo i taj podatak, 910 sati. Sada, tako pa reka kolega. Ajde da mi ne promašimo isključenje za Milano, za kilometar i po skrenite desno na autobus A7. Hvala, za to vreme ide pesmica. Za to vreme ide rukuju oni koji putuju, kad se dole rastaju s autobusa sila sve.